Može isto noga loža. Bacite se pete. Dobro večer svima. Eto, u nekom drugačijim bojama, drugačijoj opremi, ali sa velikom motivacijom, željom, kao i svaki put kada se nađemo na okupljanjima reprezentacije, ostavljamo sve klupsko iza sebe, sve lepo, loše, uspešno, manje uspešno ostavljamo iza sebe i imamo samo jedan cilj u glavi, a to su ove dve utakmice u ovom prozoru i da pokušamo za ovaj kratak period da se što bolje pripremimo. Nije lako, svi mi dolazimo iz nekih drugačijih sistema, drugačijih pravila, potrebno je se sada prešaltati na to što selektor Pešić zahteva od nas i da što spremni dočekamo te dve utakmice i da pokušamo da zabeležimo što bolji rezultat, da otvorimo ove prozore i ove kvalifikacije sa dve pobede. I ja sam. I ja sam. Tako da, ne znam šta bih rekao, izuzetno mi je čast. Jutro sam se šokirao na treningu kad sam saznao da sam najstariji u reprezentaciji. Kao da je juče bilo kad sam tu bio među najmlađima, ali tako da, eto sad u nekoj drugačijoj ulozi, ali ništa pretjerano se neće mijenjati nego svaki prethodni put kad sam bio tu. Pa uglavnom su to ekipe koje manje više stalno nastupaju u sličnim ili istim ili sličnim sastavima, koje se poznaju međusobno mnogo bolje nego mi i s toga su se u nekoj prošlosti dešavala takva, da kažem, po znacima navoda, iznenađenja. Tako da, dobra je stvar eto što taj dogovor FIBA i Eurolige koji omogućava i evroligašima da nastupe u ovim prozorima, tako da će ne samo mi, nego i ostale ekipe će biti znatno kvalitetnije. Definitivno se očekuju dve teške utakmice bez obzira na protivnika, ne više usled okolnosti i koliko vremena imate i za spremanje i za uigravanje. Tako da vidim da su momci svi izuzetno srećni što su tu i onako nestrpljivi i motivisani da rade. Stoga moramo svi zajedno biti u svakom treningu fokusirani
100% kako bi eto taj kratak period iskoristili što je bolje moguće. Luka, mislim da si atmosferu da se kupa sa Partizanom, ali ne igrači Partizana, pa je bilo neki šala. Ma ne, juče smo bili na ručku svi zajedno, tako da malo, ne priča se toliko o Zvezdi i Partizanu ovde, mnogo manje nego što mislite. Luka, činjenica da ovde imaš i saigrača, ok, iz kluba, ali dosta i bivših saigrača, ljudi koje znaš jako dugo, koliko će to negde da olakša sam proces uigravanja? Pa to je ono čemu sam se radovao pre ovih prozora, što ću sa nekim momcima ponovo deliti i slačionicu i parket. I iskren da budem, onako, i jako je lepo raditi u takvoj atmosferi i vi ste posvećeni lepše se osjećate na parketu kada je takva situacija, tako da većinu, kao što sam rekao, većinu momaka znam i jedva čekam. Eto, jutro smo odradili prvi trening, večeras će biti prvi košarkaški trening da se ponovo nadmećemo bar na treningu, pod znacima navode, ili sarađujem. Pa, iskren da budem, nije da nema, ali kao što sam malo pre rekao, sve ostavljamo iza sebe, maksimalno fokusirani na ovo što nas čeka. U reprezentaciji zaista igrači su u prvom planu, sve nam je obezbeđeno, sve nam je omogućeno, šta god nam treba da se osjećamo dobro, tako i ovaj put, i to će značajno olakšati i nama, nekim igračima, eto, koji nisam ja jedini, tu je dosta momaka koji su igrali kup takmičenja koji su izuzetno naporna, ali sve ovo o čemu sam pričao, igranje sa bivšim, sadašnjim saigračima, drugarima, praktično sve to nekako stavlja u senku ovaj umor. Pa uvek je lepo, prelepo doći u reprezentaciju i ponovo se okupiti sa starim drugarima koje nismo videli duži vremenski period, minimum tih nekih 5-6 meseci. Došli smo ovde sa jasnim ciljem, imamo dve utakmice pred nama, to su Finska i Gruzija i znamo koliko će nam pogotovo biti tamo teško u Gruziji, gde su oni stvarno iskusni i potpuno igraju dugo godina zajedno i dobar jedan tim koji igra jednu dobru košarku, predvođeni sa ovim Šarmadinijem i Šengelijom. I naravno Finska isto, dugo godina zajedno, dobra ekipa, kažem, opet smo se mi okupili. Imamo, da kažem tako reći, igrač koji igra u Euroligi, što nije bio slučaj prethodnih godina, i nekako smo povezani s prozora u prozor i bolje funkcionišemo. Tako da očekujem da ćemo imati dobru igru. Ti si sad već veteran ovim pozorima, baš dugo igraš. Ili ima neka posebna priprema za njih? Pa kratak je uvek vremenski period, mali broj treninga, veliki broj informacija koje treba prikupiti i vezano za naš sistem i vezano za igru protivnika. I kažem, vrlo kratak period, pogotovo za tu drugu utakmicu, imat ćete jedan trening, samo se spremite i to je to. Jeste imali vremena malo da pričate o Finskoj, već ste igrali sa njima ranije, tako da... Pa ne, trenutno smo u ovom baš trenutku smo fokusirani na neke naše stvari, da, napadu i odbrani. I u napadu i odbrani, tako da, kažem, i dalje smo u procesu upoznavanja nas. Dobro, pa tek onda, jasno. Mislim da ću možda danas ili sutra već se pripremati za utakmicu sa Finskom. Pa prelepo, stvarno prelepo, i sjećam se, prošli put smo overili protiv Britanije, kad je to bilo prošle godine, ovo vreme, overili smo pobedu za svetsko prvenstvo i uvek je lepo, uvek dođe mnogo ljudi da nas bodri i prava emocija i super se svi stvarno osjećamo. Uvek je lepo osjećaj da se okupimo ovde zajedno za reprezentaciju. Mislim da smo po sve ovo prethodno vreme napravili jedan jako dobar kolektiv, gde svi igrači dolaze ovde sa entuzijazmom i pre svega jer žele da budu ovde, tako da stvarno danas smo se okupili svi i atmosfera je odlična. Ovo nam je sad prvi kompletan trening, da kažemo. Imali smo jutros trening sa nekompletiranim timom, ali evo sad su nam se pridružili igrači koji su došli sa kupova svojih, tako da atmosfera je odlična, svi su dobro raspoloženi i svi se radujemo tome što ćemo ponovo da radimo zajedno. Baš u tom značaju, kao što znamo, sad je reprezentacija, bar na papiru, malo jače nego u prethodnim prozorima, zbog ovog pomirenja FIBA.
Pa jeste, ali mi to ne gledamo na taj način. Kao što sam malo pre rekao, ovdje su svi došli sa velikom željom da predstavljaju svoj nacionalni tim i opet ovo nije prvo okupljanje tima u ovakvom formatu. Mislim da smo svi prošli manje više kroz selektorov sistem i to će sigurno da izgleda mnogo bolje nego u nekim prethodnim kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo, tako da za sada sve izgleda super i eto, danas ćemo polako da krenemo se pripremamo za narednu utakmicu. Dušan, 5 mjeseci je prošlo od Manile, pa sad ovaj deo ekipe iz Manile, tu jeste uspjeli malo onako da, kažem, saberete sad utiske? Pa jesmo, iako je, kao što je rekao, prošlo 5 mjeseci, nama se čini kao da je bilo juče. Kad smo se vidjeli svi zajedno u hotelu, bilo je stvarno jedno veliko oduševljenje, jer smo za ovo prethodno leto napravili stvarno jednu porodičnu atmosferu i kad smo se okupili svi, to je stvarno izgledalo kao kad se jedna porodica okupila, posle dugo vremena. Tako da stvarno je to leto bilo uspješno, eto, ali to je iza nas. Mislim da sad treba polako da se okrenemo ka nekim novim izazovima. Dobro, drago mi je da vas vidim ovako raspoložene i uređene, organizovane. Pa ništa, vi to pratite malo manje od mene, šta se dešava sa reprezentacijom. Imali ste druge prioritete. Ovo je naše, da tako kažem, prvo okupljanje nakon svjetskog prvenstva u Manili. To je tako kako je. Verovatno i zadnje do olimpijskih igara. Tako da prioriteti su naravno jasni. Uvijek je važno zbog čega smo se pre svega skupili, a to su kvalifikacije za Evropsko prvenstvo 25. godine, iduće godine, ali naravno da uvek tamo negde stoji zbog nemogućnosti, kao kažem, kvalitetnih priprema za olimpijske igre, stoji uvek i nešto što se zove, eto, da vidimo šta možemo od ovog okupljanja danas, sutra i kroz ove dve utakmice da dobijemo u pripremama za olimpijske igre. Prioriteti su jasni, utakmice sa Finskom i nakon toga u Tbilisiju protiv Gruzije. To su dve različite ekipe sa različitim stilom igre. Jedna moderna košarka, transition, vi znate da su, pratite to, doživjeli ste, gledali ste Fince, oni su napravili fantastičan napredak u svakom smislu i s aspekta struke i s aspekta igrača koji igraju po Evropi. Oni dolaze naravno uvek sa puno motivacijom, kad se dolazi Beograd uvek je nekako drugačiji osjećaj svih ekipa i između ostalih i reprezentativnih. Tako da moramo da radimo puno na toj odbrani od tranzicije gdje su oni mnogo kvalitetniji. Nakon toga Gruzija je jedna iskusna ekipa, totalno drugačija, inside game sa Šengelijom i sa ovim drugim iz Tenerifea, sa igračom Ristića, Šermedin. Dobili su novog stranca, dobili su novog našeg trenera Đikića. Tako da dva različita tima, dve različite stil, naravno, naša najvažnija stvar je koliko god je moguće da vidimo gdje se mi nalazimo. Kao što vidite, mi smo odredili tih 15 igrača. Nažalost, na neke nismo mogli da računamo. Želili smo, naravno, da tu bude i Milutinov i Topić, koji su van. Jedan je operisan, jedan je u jednoj situaciji oporavka. Bila nam je želja da po prvi uključimo i ovoga Vukčevića, ovoga maloga iz Partizana, njemu, ali on tek idućeg meseca, 11. ja mislim, marta, puni 21 godinu i tako po pravilima FIBE on bi tek od sljedećeg mjeseca mogao da igra zvanično za ove, kako se zove, na Lučića ne možemo da računamo, on je bio na spisku zbog obnove njegove te povrede, ništa nije opasno, ali je i opasno. Jović je stigao, međutim ostaje u Nišu, vidjet ćemo najvjerovatnije da njega
ne možemo da računamo zbog situacije u njegovoj porodici, to se nije promenilo još od Manile. Koga još mi tu imamo? Smajlagić je bolestan, on je van, on je ni igrao ni ovaj kup, on je dalje na ispitivanju i sa medicinskim stafom Partizana, istovremeno i sa Gagom Radovanovićem. Traži se razlozi zbog čega je se to opet kod njega obnovilo, šta je, kako je, to su sada, eto tako kažem, neko zdravstveno stanje. Ovo su 15 momaka ovde i sada nam ostaje da danas smo trenirali, večeras, danas je stigo, evo sad je stigo Gudurić, oni su sinoć igrali ovaj kup, isto i ovaj, kako se zove, Petrušev, on kasno stiže negde oko 10 i oni su igrali kup, pobedili su, tako da dolaze sa dobrim raspoloženjem. Kad je kup u pitanju, onda je prilika da se zvanično sa moje strane čestitam Crvenoj zvezdi na zasluženoj pobedi i eto, to je to. Sve sam rekao. Evo, ima kolega rekao. Selektore, bili ste u Nišu na klupovima i dosta mladih igrača, pa čiste vaše utiske, šta ste sve videli u Nišu? Pa, slušajte, u Nišu je bilo dosta interesantno. Ja mislim da ćemo se sada posle Niša složiti da odgovorni moraju da definitivno sednu i da se dogovore da mi imamo našu jedinstvenu profesionalnu ligu, jer se videlo koje tu ima tu dobrih ekipa. Pokazali su i Bora Čačak, je imao puno problema, ali je zato Čačak. Onda je Vojvodina, videli ste, Subotica se pojavljuje kao jedan, da tako kažem, vrlo važan centar. Tako da, bilo je dosta dobro. Eto, mi znam da većina kod nas gledaju samo Crvenu zvezdu i Partizan, ali šta da radimo, takvi smo kakvi smo. Međutim, tamo se u Nišu vidjelo i mnogo drugih kvaliteta, rekao bih, i bila je dobra organizacija, nije bilo incidenata, što je, napredovali smo definitivno, teško je to sve organizovati, ali treba isteći, ipak organizacija je bila na boljem nivou nego ranijih godina. Koliko sam ja mogao to da primetim. Bilo struje? Struja je bila na vreme, agregati su bili pripremljeni, ali znate kako, u životu najbolje se uči od poraza. Hvala.